Zdravo svima, evo ga opet Serbian Rally. Šta sad više da kažem, evo. Neću uzimati, kao što sam obećao u prošlom klipu, neki brži auto, ono, Lancia tamo. Ne znam koji još ima video, sam zaboravio sad opet. Neću uzimati neke tih bržih auta. Uzeo sam Saab, ako se tako kaže. Nikad u životu stvarno nisam čuo za taj auto. I ne znam kako se izgovara, ali govorit ću ga Saab. Ne mogu da otežem to, a nervira me nekako. Evo ga, u stvari da ću ga Jelenko. Evo ga jedan pivo. Jelenko, može. Evo ovako. Izvinjam se za ono koje je gledao. Uglavnom neko je gledao onaj klip. Ja nisam mogao da ga nađem na internetu, tako da je neko uspio da nađe i gledao. Sad to... ne znam ko je mogao da bude. Ali evo opet mu se zahvaljujem, hvala mnogo. Duše jedan pregled, ali stvarno mnogo znači i hvala mu. Malo se koncentrišemo na igricu. I još ovo moram kažem, prošli klip je nekako ispao stvarno loše. Ne znam kako, ali ispao je loše. Ja sam primijetio tek kad sam ga objavio. Nije bilo kasno, ali ajde sad. Nema veze, ovo će ispasti bolje uglavnom. Ovo nekako je zeleno ispalo nešto, slika, ne znam. Ne znam što sam radio, zeznao sam nešto. Ali ovaj put neću. Evo već sam se slupao. Ruše Saab. Mislim da će ovdje biti mnogo lupanja. Ali vježbam ono ulaženje u krivinu. Vežbam ono za pusti gas pa poslije ga daj. Uvežbavam ga polako, ali mora to još bolje. Ne vidim me ovo sad. Sad ne znam gdje treba skrenuti. Kočio sam se. Ajmo. I jebem te, sam mislio se masi drvo. Ne veze. Bitno da se igra. Sada sam uzeo vozilo, vjerovatno mi bolje i brže vozio. Ne veze. Tada nije toliko teška uopšte. Ima nešto malo krivina, ali ništa to nije baš previše. Da ne može da se preći. Ali s ovim autom ne može. Neće da skrene. Uopšte ne skreće. Pun, znači pun, evo ovako, pogledajte. I pogledajte koliko on skreće. Tako da, ovaj auto više ne uzimam. Evo malo promenim ugao gledanja. Vidite ga. Čitav je. Skoro. Jelenko. Tako Jelenka više ne vozimo. Ne pijem pivo, tako da Jelenka ne vozimo. Tuckaj malo Jelenko, ovako je malo teže voziti, bar meni, opa, evo vidjeli se kako on skreće. Ja ne znam da li je to neka provokacija ili nije, uglavnom Jelenka više ne vozi. Držim se Volva, posle ću malo ići na onog Forda, ne Ford Alfa Romeo i to je to, evo ga gotovo. Ako vam se svidao klip, ostavite mi jedan like i subscribeujte se na kanal, hvala naprijed.